Samsung je rekao, preklopni telefoni su za amatere i napravio telefon na izvlačenje, doslovno, na dugme. Navodno mu je naziv Galaxy Z Roll 5G i navodno stiže 2026. godine. U zatvorenom, odnosno redovnom stanju izgleda kao malo deblji telefon, ali zato kada pritisneš dugme, bočna strana se otvara i izlazi ekran od 12,4. Znači, telefon, dugme, mađija. I šta bi bilo najbolje? Bez pregiba, šarke, onog dosadnog iritirajućeg nabora na sredini. A da bi sve to radilo, unutra guraju najnoviji Snapdragon 8 Elite Gen 5 ili Exynos 2600, zatim bateriju od 8000 mAh. Dobro ste čuli. Kamera od 200 megapiksela, ekran od 144 Hz i svetlinu ekrana od 3000 nita u piku. I naravno titanijumski RAM, jer kada se nešto izvlači toliko puta u toku dana, bolje da ne pukne. A realno, glavno pitanje je koliko ćemo puta u toku dana izvući taj ekran, eto, samo što možemo. Tako smo u mogućnosti, ja? Samsung ovo radi definitivno zato što i konkurencija polako sustiže u preklopnim telefonima i jako im je bitno da izbace nešto što će da ih odvoji od konkurencije, naročito pred Apple-ovo lansiranje iPhone Folda. Ono šta je problem, šta ja vidim kao problem tu, ko će da pravi aplikacije za takav telefon. Kada imaš preklopni telefon, aplikacija mora da radi u dva režima, sklopljenom i otvorenom. A ako imaš izlazeći ekran koji menja veličinu u toku izvlačenja i ako može da se zaustavi negdje između, znači aplikacija, pa čak i ako se ne zaustavlja između, aplikacija mora da se prilagođava veličini ekrana. Ja ne vidim kako će. Ali u svakom slučaju, sviđa mi se koncept Samsung. Ako uspe ovo, ja sam njihov fan ceo život.